Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Jadranka Jevtić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Profil na televiziji Super Sat u okviru medijske mreže Info 24. Večera sa nama vaš i moj gost je gospodin Rasko Janković, glumac. A i više od toga. Dobroveče, Rasko. Dobroveče. Kako ste? Kad vas je neko poslednji put pitao kako ste, pošto uglavnom zivkaju, zovu kada traže nešto? Da, to je istina. Da. Jesmo mi na ti kao i pre 10 godina ili smo na vi kao pre 12? Pa ja ne znam da li da napravimo ovaj preseden, ali bi više volela da budemo na vi zbog toga. Može? Jadranka, hvala na pozivu. Hvala vam i drago mi je da sam kod vas posle toliko godina. Hvala što ste došli. Pa ljudi, da, ljudi zovu, obično traže nešto, pitaju, da li, mislim, a i to je ljudski. Sad u ovoj, celoj ovoj situaciji, već proteklih 12-13 meseci, prosto važni su vam prijatelji, a i vi njima da budete. Prosto, mislim, to je odnos, to što je važno, da se nađete nekom, jel, kad je frka. I opet kažem, to je ljudski. Naravno, to bilo bi bolje da je češće. Ne prođe emisija da se ne spomene, eto, pošto smo tako i krenuli sada sa pandemijom. Da li ste možda imali koronu, da li ste se vakcinisali? Nisam, da, nisam imao taj COVID, prokleti, ali sam se vakcinisao i revakcinisao. Po vašem mišljenju, iz vašeg ugla, koliko je ova pandemija uticala, eto, na lično vaš posao, vi radite u kancelariji za dijasporu, tako? Dobro, to je nešto drugo, to je uprava za saradnju s dijasporom, s Srbima u regionu, to je jedna stvar. A što se tiče umetničkog, pa mislim da su, da kažem, najbolje prošli samostalni, odnosno umetnici kao što su slikari, vajari, jer oni negde u svom studiju u tom trenutku mogu da kreiraju, ali posle da izlažu, to je već druga stavka, drugi problem. Glumci, uglavnom, eto, mi smo ponešto i snimali i postoji varijanta da se nešto radi, zaista. Pozorištu ne, ali sada već, možda već sada da, ali sad je kraj sezone, ali generalno dosta se serija snima. Vi ste snimali dosta serija? Pa snimao sam, da, snimao sam sad. Od 16. godine ste zapravo ušli u svet glume? Da, bio sam kod Mike Aleksića u dramskom studiju Radio Televizije Beograd, kao klinac i kao mnogi, što smo prošli tu priču i počeli da snimamo rano. Pa to su bili i radiodrame, i serije, i filmovi, i nešto, poneko nešto malo u pozorištu. I to je, nekako odrastaš kao u tom periodu, to su neke, da kažem, 80-te, one dobre, kvalitetne, i onda se radi. Ali kažem, ovo je, sad samo se vratim, poseban trenutak jer, koji nadam se prolazi, jel? I da ćemo se vratiti na ono što smo, jel, kako je bilo pre. Međutim, koje će to posljedice da ostavi, mi to ne znamo još uvek. Kad ste spomenuli da ste prošli kroz školu gospodina Mike Aleksića, eto vaše mišljenje kao muškarac, kao bivši njegov učenik, sve ovo što se dešava, eto, proteklih nekoliko meseci. Da. Da. On je, mislim, on je moj prijatelj. Mislim, kako da kažem, jedan od najboljih ljudi koje ja znam. On je uvek bio tu za sve nas. Ali bukvalno, uvek. Kad god. I ja ne verujem da se tako nešto desi. Ja ne mogu da zamislim da se tako nešto desi. Mi smo prošli taj jedan period, sad imamo tu iz generacije u generaciju, to je prošlo puno. 3-4 hiljade ljudi. Ne znam, on je, ono, ja sam srećan što sam bio i prošao tu priču, jer da njega nije bilo, verovatno se ne bih bavio ovim poslom, ne bih to radio. I apsolutno imam poverenje u njega i, ono, niti vi, niti ja, niti možemo se bavimo sudskim i ostalim, jel, pričama, šta, kako, pa vidjet će se, jel, bit će šta treba da bude, jel? Ali je to onako vrlo zanimljivo. Ako vi u roku 48 sati nekog proglasite za monstruma, to nešto nije u redu. Prosto imate prezumpciju, jel? Prezumpciju nevinosti koju niko od medija nije ispoštovao u tom trenutku,
što sad već svih govore. Sad su svi to shvatili pa kažu da. I nekom uništite život, uništite svima. Onda se pojavljaju razni neki ljudi koji su tu bili, pa su izašli, otišli. Niko vas nije terao da idete tamo. Ja samo mogu da kažem sve najbolje, zato što prvo mi je prijatelja i bio je tu uvek za sve nas. I to je moj stav i takav će i da ostane. Šta mislite, epilog te priče, da može da se naslučuje, kako će da se završi? Sud postoji, da jednostavno se veruju u pravosudne organe. Tako je, verujemo u to, ali mi ništa ne znamo o tome. Niko ne zna ništa o tome. I mislim da je lepo da, kao što je eto Lečić imao priliku da nešto kaže, Mika Aleksić nije imao priliku da kaže ništa, jel? A zašto nije mogao ništa da kaže? Možda nije želeo? Ne znam. Ne znam, ja jedva čekam da ovo nešto kaže. Zaista, jer vi... Pa šta god da imate u životu, uvek morate čuti jednu i drugu stranu. Dobro. Vezano, kad ste napomenuli istog glumca Branislava Lečića, eto, on je išao na detektor laži i ustanovilo se da čovek ne laži. E sada, onda se pojavilo pored glumice Danijele i Mirima Isaković. Pa mislim, šta se sad, mislim... Odjedan put počinju da se javljaju glumice, sad to gledamo mi sa strane, koje su, eto, silovane pre dosta godina, skupljale hrabrost i kao da je to krenulo jedna, druga, treća, četvrta žrtva, pa pet žrtva, čak i oko Miki Aleksića se javilo još jedna, mislim, glumica isto koja je potvrdila da je bila uznemirena i fizički, mislim, psihički i tako dalje. Izvinite, oko Miki Aleksića se javilo njih 20, 30, 40, ali... Pa to je užasno. I to nije tačno. Ne, ne, ali to se nije desilo. To su pisali mediji. Dobro. To nije tako. Hoću da kažem da mi ne možemo ništa o tome da govorimo. Znači, i što se i jednog, drugog tiče, petog, bilo koga, ima tih slučajeva raznih. Međutim, niko nema prava da presudi, osudi nekog. Dok ne bude kriv na sudu, u redu. A kako vi sad komentarišete što je glumica Danijela optužila za silovanje, iznela to protiv glumca Branislava Lečića, da je to laž, ja opitam vas kao građanin, kao neko koji je gledao, slušao, čitao, informisao se preko... Znači, apsolutno osuđuje svaku vrstu nasilja, to da bude jasno. Kao i svi mi, i svi moji prijatelji, ne znam za nekog da nešto drugačije, na neki drugi način misli. Mi ne možemo da govorimo o nečemu što ne znamo. Ja znam njega kao kolegu, jel? Snimali smo, radili smo, burk bio okej, to je normalno. To je isto kao i za Miku, ali nikad u životu, mi se znamo 35 godina. Pa barem bi neko nešto čuo, načuo, neko bi nešto rekao. I onda je krenula hajka, jel? E sad, za Lečića ne znam, mislim, ne družimo se mi, ali ja njega znam kao jednog šmekera gospodina i opet kažem, imao je priliku da se odbrani. I rekao to što je rekao na svoj način, ali Mika nije imao priliku. Dobro. Da završimo onda sa ovom temom, da krenemo sa nekim drugim temama. Sami ste rekli da se nismo videli ovako uživa jedan vremenski period. Vi, pored glume, eto, vezano za glumu bi mogla da vam postavim nekoliko pitanja. Da li se u svim serijama mnogobrojnim u kojima ste igrali, pozorišni mislim da je manje, više ste u serijama i filmovima, jeste. Da li se, eto, poistovećujete, nego da li imate neke karakteristike vaše osobine da su slične nekom karakternom liku koji ste glumili? E, sad to. Ili koji vam je najomiljenije? A, najomiljenije? Da. Dobro, ne mogu kažem najomiljenije, ali ljudi, radio sam sa mnogo zaista kvalitetnih ljudi. Dobrih kvalitetnih snimatelja, direktora fotografije, reditelja, glumaca, stranih, domaćih i tako dalje. I hollywoodskih. Kojih? Pošto oni nisu strani, oni su hollywoodski. Koji su to hollywoodski? Harvey Keitel. Harvey Keitel. Vi ličite na Keanu Reevesa, to vam pričaju godinama. Da. Da. A to nije, da. Pa dobro, to je pohvalno, to je super. Ne znam, to sad nije ni važno. Dobro.
Pa ne znam, kad sam igrao Protojereja Stavrofora, moram da kažem to još jedno, Stavrofor. Dobro. Nije Stafford. Kod Radoša Bajića, Selo Gori, a Bava se Češlja, to je, pustio sam bradu, razgovarao sam s Radošom, on je tu stvarno uradio veliku jednu seriju, dobru priču, jel? Vi ste vjerojatno i vi ispratili, svi. Mm-hmm. Dosta gledana je bila. I onda sam imao scenu sa Mandom, jel? I to je poslednje što je on snimio tad, u tom trenutku i to mi je ostalo kao jedan pečat bitan u životu i uopšte. Cijela ta atmosfera u Sopotu, tu je crkva, tu su svi, tu je... Nekako, eto, kad me pitate, setim se toga i... kada morate da igrate nekog tako, a da budete što jednostavniji, što svedeniji i da nešto izgovorite. Ali je važno da neko ko je dobar može da vas vodi. Uh-huh. I da su kolege tu. Zato govorim, mislim da je to ono, na vaše prvo pitanje, ono, da, treba svi da se držimo. Pa nema nas mnogo. A recite mi, u svakom poslu ima malo prijateljstva, da li je to tako i sa glumom? Pa ima. Sujeta, ljubomora, zavist. Pa dobro, sujeta, ljubomora. Da, to stoji. To si, kao, što smo stariji, nekako toga je manje. Mislim, vi... Mislite? Da, nama da. Vi upišete akademiju i krenete u priču i onda negde odrastate zajedno. Svako dođe iz nekog kraja, iz nekog grada, možda iz neke druge zemlje, jer i toga je bilo. Odrastate. Ali nekako u jednom trenutku krenemo svi da se razdvajamo. Nažalost. Kako krene? Prva godina smo zajedno po 12 sati dnevno, pa i subotom i nedeljom. Druga godina isto tako. Treća već kreće slabije i onda četvrta godina već se sprema diplomski ili već ko šta radi. Ali se posle srećemo i onda kad ste bili negde na klasi, ako ste odrastali zajedno, lakše vam je da radite. Pa, to je ono što je bitno, to da ostane dobra komunikacija, a i vidi se, veština se oseti, vidi se to što je naučeno. Oni neki dolaze iz nekih drugih škola, akademija. Uh-huh. Vi ste rođeni u Parizu, došli ste ovde u Beograd, ste vratili da studirate glumu. Koji su bili razlozi za... Nekom je želje da živi u Parizu, da ode iz ove zemlje radi finansijskog momenta, privatnog momenta. Vi ste se vratili ovde i... Da bi upisali fakultet. Pa mi smo bili mali, burazirija, kada je majka došla, tako da smo 10 godina. I onda nismo se tu mi našto mnogo pitali, ali smo došli ovde i krenuli u školu. I svako svoje, pa posle, jel, doći ću u dramski studio, jel, Radio Televizije Beograd, i posle ide fakultet, jel, akademija. I to je bilo još stara zemlja, jel, to je 91. I eto, mi prosto dolazimo tu, funkcionišemo, radimo, učimo i krećemo u priču. Ali sam putovao, ja sam u Parizu bio po godinu, dve, pa nazad, pa dva, tri meseca. Po sve u zavisnosti od castinga, posla, bilo je svega to. Neko, kažu, glumom obiđe ceo svet, kao globus. Osim Pariza, eto, Francuske, gde ste rođeni. Da li, eto, postoji neka zemlja gde ste boravili, znači, kao... glumac, kao predstavnik naše zemlje, koja vam je ostavila veliki utisak po narodu, po ophođenju prema našem narodu, kad ste negde u gostima, kulturi, jeziku, umetnosti. Da, da. Bili smo proteklih, zaboravit ćemo prošlu godinu, jel? Morat ćemo tako, ali do te godine. Priča se zove art futbol. E sad se vraćamo na upravo za saradnju s dijasporom Srbima u regionu, gde smo mi to sufinansirali i podržali. Gde umetnička reprezentacija, naša, igra na tom velikom turniru. To se dešava u Moskvi. I uvek ću se vratiti na Moskvu. Naravno, bio sam ja i u Chicagu, i u Los Angelesu, i u Njujorku, i sve. Ali ovo mi je bilo specifično, nekako sad kad ste već to pitali. Tu smo nekako bili tu. Tu su naši svi umetnici, svi. Oni koji su tad u tom trenutku dostupni, koji mogu da dođu, i glumci, i ima i DJ i tako da, i razni. I Emir Kusturica isto je igrao.
I jednom smo osvojili, ne znam, drugo, treće mesto, a pre dve godine smo dobili Grand Prix za umetnički taj Divno, deo. Čestitam. I tu su bile Neverne bebe. Oni su nastupali, koji sviraju, imaju, ja ne znam više koliko hiljada tih koncerata u prstima. I mi se priključimo tu kao neki igrači, a neki su tu kao, jel, iz kulture koji predstavljaju svoju zemlju. I imali smo taj nastup, tu je bio i Andonović, pokojni, jel, Gru. I mislim da će sad, najavit ću i tu utakmicu koja bi trebala da bude sad već krajem maja, sa ženskim fudbalskim klubom Crvena zvezda, da promovišu malo i ženski fudbal. Da ima naših cura koje su iz rasijanja i igraju fudbal, a i sa našom umetničkom reprezentacijom. Tako da smo nastupali i, kažem, bio je i Nigor, jel? Gru i Nigor su bili i mi smo bili svi tu zajedno, nas 32. I zajedno, kažem, Neverne bebe su svirale fantastično i Srbija osvojila prvo mesto. To je, i onda mi je, da kažem, Moskva ostala u lepom sećanju, pa i sa uspehom. Jer vi predstavljate svoju zemlju, imate prilike da je predstavite i još ste pobednici. Fantastično. Kada smo na početku emisije pomenuli da ste mimo sad trenutno posla gde ste u kancelariji, vi dalje igrate, glumite. Kako postižete sve? Enklava je serija, odnosno film, koja je dobila dosta nagrada. Kako postižete da se bavite, mislim, i gluma i tamo sada radite, su dva ozbiljna posla. Ali to su... Da li je to spoj nespojivog? Gluma, izađete na scenu, odglumite, onda se vratite, obučete sako, odelo, kravatu i bavite se ozbiljnim poslom. Da li ste to razdvojili? Trudim se da kravatu izbegavam, osim kada je zaista to po protokolu i naravno na najvišem nivou važno je da imate kravatu. Mislim da je mnogo važnije da nešto mislite o nečemu, da imate nešto u glavi i da mirišete, mislim da ste čisti. Da predstavljate, u svakom trenutku predstavljate svoju zemlju, svoj narod. Rasko, vi takođe lepo i pevate. Pa dobro, pevao sam nekad, nešto sam se bavio time, onda... Sad sam snimao neku emisiju isto za jednu televiziju, sam pevao neke pesme sa severa naše zemlje. I to će da bude, ja se nadam, krajem godine. I to negde ima smisla. A što se tiče, pošto ste me to pitali za Enklavu, koliko znam, Enklava film je dobio preko 30, 30-40 nagrada, možda i više. To zna Goran, reditelj Radovanović, a eto, sticajem okolnosti, sam tad prvi put bio u Moskvi sa filmom Enklava na festivalu. I to je bilo fantastično. Imamo slike sa Nikitom Mihalkovim i sa Crvenog tepiha. Lepo iskustvo. Da, i opet se vraća na Moskvu, eto, sticajem okolnosti. I, da, pa to su negde važni neki filmovi.
Moj Beograd, odakle ideja? Eto, za tu pesmu, za taj spot. Pa to je pesma iz 2011. godine, vezana je za Srpsku naprednu stranku, odnosno za Aleksandra Vučića, koji je tada konkurisao, da kažem, za gradonačelnika. Odnosno, evo, bio je kandidat i tada smo se eto dogovorili da uradimo nešto da bude malo drugačije. I tada je to bilo onako veliki motiv da se nešto napiše. Ja sam zaista to napisao. Aleksandra je bila tu, Pavićević, ona me je zvala i nekako smo se dogovorili da uradimo nešto i eto, da kažem, imao sam tu odrešene ruke da sam nešto smislim, pa sad šta bude, jel? I onda sam, eto, napisao taj tekst, uradio muziku i snimali smo tu pesmu koja, eto, ostade. Mislim, za sad, vidjet ćemo. Ima mnogo pesma u Beogradu i lepo je. Mislim, sada, to je, znači, negde 2012. kraj, u stvari, spot je snimljen početkom 12. a pesma je urađena 11. Sad Beograd izgleda potpuno drugačije. Mislim, na bolje, jel? Sad imamo svega, sve se promenilo. Eko ko je veliki uspeh tu postignuti i puno toga je urađeno. I bit će tek. Mislite na investicije, Beograd na vodi, spomenici, putevi. Spomenik Stefanu Nemanji, kako da ne. Jedan dekica me pitao pre neki dan tu u Birčaninu, smo se nešto pitao, ja sam nešto prolazio, gde je međugradska, odnosno autobuska stanica, i onda sam bio ponosan da mu objasnim kako da se spusti od spomenika pa da krene. Tako da, i taj spomenik treba čuvati. I to je važno. To je važno. I koliko znam, bit ću još. Koji deo Beograda najviše vi volite? Znam da ste rođeni u Zemunu, ali kažu da tad je Zemun malo drugačiji grad. Znam da postoje anegdota. Jao, ideš preko mosta, ali tako za Beograd? Vi ste baš, mislim, Zemunac ste. Tamo ste koliko već godina? Jes. Da. Mnogo godina. Pa, moji su mnogo godina. Moja baka je mnogo, mnogo bila. Jel, od početka je davno, davno. Evo da kažemo, ne znam. Ona se i udala u glavnoj ulici. Bile su kočije, ima slika kako ide. To je bilo neke četvrte. Zemun je jako lep grad. 39. recimo. 39. Opština zapravo. Jeste. Opština, mi volimo da kažemo grad. Grad, da. Da. Ali jeste opština, beogradska, naravno. I pa koji deo? Pa volim ovaj deo dole u Dorćolu, koji je lep, dole kod Kule, pa naravno Zemun, neću sada pominjem, pošto je to, jel, normalno. Ima deo Vračara koji nije toliko naseljen, možda koji je lep. Mada je tamo prenaseljeno, ali dobro. Ima lepih delova isto tu. Novi Beograd se širi, imaju te neke nove zgrade, neki A-blokovi, ne znam već kako se zove. U svakom slučaju drugo lice grada nego što je pre bilo. Sve se promenilo, da. Kad smo se eto vratili sad u prošlost malo u ovom pesmom, ja bih htjela da se vratimo još za jednu stavku. Takođe ste bili u reklamnom spotu jednom, bili ste kapetan aviona, je li tako bilo? A, kapetan, da. Zašto baš vi u toj ulozi? Zašto ne neko drugi? Pa, bio sam na castingu. To je... Je li javan taj bio casting? Ja nisam čula da je bilo iza Ćirnese. Šalim se. Neko nije mogao u jednom trenutku, pa sam ja upao. Voli se da budu dva pilot i kopilot, jel? I da postoji razlika u godinama. I odabrali su glumce, jel? Znači, sigurno je rađen casting. Ja se šalim kao sam išli na casting. Pa dobro, to jeste prekretnica. To je bitno. Smo dobili novog predsednika i u tom trenutku, ja se sećam, to je bilo neka petak na subotu, subotu ujutru, prva kampanja koja je bila na taj način urađena. I spot koji je potpuno ono... Bio drugačije od drugih, da. No sve je bilo drugačije. I neki mogu da se ljute, njima, jel, nek se ljute, njihov problem. Ko gubi ima pravo da se ljuti, tako kažu ljudi. E, baš tako.
ali da je specifično jeste. I to jeste, to deluje kao taj san. I on se u jednom trenutku i probudi i kaže, uf, samo da nam se ovo ne desi. A Rasko, da li ste imali osude kad ste ušli u Srpsku naprednu stranku i zašto baš Srpska napredna stranka? Pa, nisam imao osude, ali... Od strane drugih ljudi. Problem je bio što su oni u jednom trenutku... Evo sad ću da vam kažem nešto što je vrlo važno. 98-9. DOS je bio i neka ženska osoba, žena, devojka, šta li je, je ustala u trenutku i rekla da sam ja u julu. Što je apsolutna laž bila. Ja bih volio ako ta osoba ima savest i nek se javi. Neka kaže, pošto mi je život potpuno usmjereno na drugu stranu. Jer tad je bilo, do promene dolazilo i tako dalje. I onda se neko tako pojavi i kaže, da, on je. Ja nikada nisam bio u nijednoj stranci, zaista nisam. I jedinoj stranci koju sam kao član glavnog odbora je Srpska napredna stranka. I to deo za kulturu i tako dalje, što mislim da je vrlo važno. To je, kažem, ljudi napišu tako nešto, tek tako bace u etar, a ne govore istinu. Sa mnoge stvari se tako dešava. Dobro, ali recite mi zašto baš Srpska napredna stranka? Zašto ne neka druga? Pa zato što sam u tom trenutku sam bio ljut, besan, kivan, kao i svi što smo ponekad, da osetili smo da nešto nije u redu, da bi trebalo nešto se promeni. Dobro, vi ste iz Zemuna, predsjednik, mislim, koliko je bilo u medijima, da je on tamo isto odrastao, završio osnovnu školu. Da, Aleksandar Vučić, desilo se da sam, jedno sećam se, mi smo išli u gimnaziju isto, samo što imamo različite smene, nije ni bitno, ali se znamo još kao klinci, ja? I znam samo da kad sam otvorio vrate od ulaza, sam ga zakačio jednom, da, evo, možete ga pitati slobodno, setit će se on. Ja sam ga zagrao i kam, jao, izvini, gde si? Ej, gde si, kako, šta ima? Znači, to je bilo, ali zaista davno. I sretali smo se tu mi često u kraju, ali to nije bilo ništa vezano za to. Prosto čovjek ima neki osjećaj da nešto nije u redu. Suštinski, Goran Sultanović je polomio skočni zglob. Okliznuo se. I to je 10. na 11. ili već početak 11. trebao je neko da nešto pročita, neke stihove. Tada je bio gospodin Brana Crnčević. I ako me pitaš otkud ja tamo, pa zato što je zahvaljujući Goranu koji je polomio zglob. Znači slučajno. Pa slučajno, naravno, ništa nije slučajno, ali dobro, ja malo karikiram. Dobro, podržavate znači politiku i tako dalje. Da li vaše kolege koji su glumci vama eto zameraju, pošto neki glumci su apolitični, a neki su i tekako politički angažovani, evo Branislav Lečić i tako dalje. Znači on kod da je zaluđen politikom godinama. Čak i sve serije koje radi, neverovatno kako on uživa u tim političkim ulogama. Ali i vaš, eto, taj neki deo, eto, da li vam je neki glumaci, možete slobodno reći ako želite koji, to narod voli da čuje. Da li ste imali neke neprijatnosti? Da li mi neko loše nekad nešto rekao? Evo. Pošto Branislava Lečića znate, da li vas je nekad, eto... Nije. Nije? Nije. Evo, snimam petu sezonu, sam završio Ubica mog oca. I vozim inspektora, odnosno direktora policije Marjanovića, koga igra Tihomir Stanić, koji je u opoziciji i koji je na kamionu, ili tako? Ne. Voziš kamiona? Da, pa ne, ovi što su kao na kamionu, nešto mogu se organizuju, pa lepo nešto da kažem. Ne, niko da... Dobro, bilo je malo prepucavanja, kao to mora se zna, mislim. S kim se vi družite od, na primjer, eto, čak i Ivan Bauer nije u drugoj političkoj stranci, ja znam da ste vi privatno i družite se. Znam Ivana, naravno, kako ne, pa puno ljudi, Marko Stojanović, ne znam, sad, od kolega. Pa, družimo, čujemo se, kad je teško, čujemo se. A onda kroz projekte radimo. Vidite, vi ste prvi gost za ovo vreme koji mi rekao u emisiji da se
da se vaša okolina, vaši prijatelji, poznanici na poslu, privatno, isto da su se zbližili kad je ova pandemija. Uglavnom su mi govorili da su, ova pandemija nije promenila ljude, da čak i oni koji su gori postali su još gori, da su odnosi totalno poremećeni zbog te distance, zbog straha, da su određenim ljudima koji su imali maske, skinute sad maske. Znači, vi ste prvi iz vašeg iskustva koji je rekao da je s jedne strane korona uticala pozitivno na ljude u vašem okruženju. To je jako lepo čuti. Hvala. A i vakcinisan sam. Kojom vakcinom? To je Sinopharm. I to je važno, i to je važno da ljudi znaju. Da se ljudi vakcinišu, je li to važno? A to je važno, ne, nema niko pravo da tera, jel? Dobro. Ja sam se konsultovao sa mnogim lekarima, lekarkama ili već, jel, ljudima koji su stručni i sistemom, jel, eliminacije došao do toga da bilo najbolje da uzem, pošto mi imamo, mi smo, ja ne znam da postoji još neka zemlja koja ima toliko opcija. Kao švedski sto, kažu, ne postoji. Čak ovde radimo, pravit će se isto i bolnica, mislim, bolnica. Proizvodit ćemo ovde isto vakcinu. Da, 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 ovo je počelo. Jeste, to je počelo već odavno. I u oktobru bi trebalo i Sinopharm. To je veliki uspeh za našu zemlju, ali dok ovi drugi bivši, eto, režim, to sporava. Kako, šta bi mislite? Pa ne mogu oni, da šta oni mogu da ospore? To što imamo sad, da kažem, za 3 godine ću imati sve pokriveno autoputevima. 2,5-3 godine, jel? I Moravski ovaj koridor, i ovaj urađen. Šta da ospore? To što sad, ako sednem u auto iz centra Zemuna, idem na Zlatibor, na ručak, treba mi 2 sata. Jel to osporavaju? A šta osporavaju? Pa ne znam, pitanje nemaju medijske slobode. Imaju. Pa svi nedeljnici su njihovi. Može se spremaju ovaj već za izbore, s obzirom da su sledeće godine. Pa i treba se spremaju, pa normalno. Na vreme da krenu. Ima pravo da se sprema. Ovo je slobodna zemlja, je li tako? Uvek. Kažu da sloboda medija ne postoji u Srbiji. Pa postoji, no kako ne postoji? Pa svi nedeljnici su na suprotnoj strani. Ne razumem, nije mi jasno. Pa barem da pohvale nešto, da kažu da nešto je uređeno, to i to. Neki ljudi kažu da je to N1, neki kažu da je to Danas, neki kažu da su to... Nova S, N1, Danas i svi nedeljnici. Osim možda pečata, ne znam, sada ide... A u ono vreme, kad je Srpska napredna stranka, evo, pošto vi ih znate, odlično, u tom periodu, jel da? Odlično. U tom periodu, gde je mogla Srpska napredna stranka kao opozicija? Nigde. A pa bilo je na Kopernikusu. Samo jedna televizija. I na Radio Fokusu, ukoliko. Tako je. Da. Tako je. E pa sad vidite, a šta se onda, sad vas pitam, pošto ste video toga odavno, šta se onda bivši režim buni, ako onaj koji je vlast ima veći medijski prostor. Onaj koji nije vlast ima manji, to se tako od uvek znalo. Pa što se onda oni bune i govore laži da slobode nema. U ono vreme nije ni toliko bilo koliko oni sad imaju. To govorim kao građanin, kao neko koji prati svu štampu. Ja se apsolutno slažem. I ne samo to, nego mi nismo tada mogli, znači opet govorim, 10. 11. 12. nigde da se pojavimo. Odnosno, individualno, kako ko može. Pa ja sam, što bi rekli, bilo je kod mene. Ne, ne, znači, to jeste, znači da sam imala hrabrost, ili tako? U emisiji, da, da, u ovoj na Kopernikus. Da. Tačno, to je bilo. Ali ja sam pustio, sećam se u to vreme, na jednoj televiziji spot Moj Beograd, nisu znali. Nisu hteli da puste. Ne, ne, hteli su. Rekao sam, to je moj novi spot. Ali nisu znali zašto je. Što je sasvim u redu. Da, kad su saznali posle toga... Bilo kasno. Kasno. Ma mislim, nema veze, zašto? Zaista je ovo tačno što ste rekli. Mi prostora, toliko minimalno smo imali da je to neverovatno. To je neverovatno. Zaista nismo mogli nigde da idemo. Eto, tačno, kod vas, to je bila emisija, isto profil, Fokus radio i Kopernikus i to je to. Nije bilo moguće. I ne znam zašto se prave besari ljudi. Fame oko toga i tako dalje. Pa ne znam, možda radi javnosti, nekih rejtinga, bilo što da se kaže u medijima, čisto da se kaže, pa se onda to razvodni ta priča, pa onda tako bude po 5-6 puta u nekoj emisiji, tako dalje, čisto da se provuče. Vi znate koliko svaka sekunda košta da se nešto kaže, je li tako?
Tako je. Tako ste se i vi borili za vreme opozicije kada odete na neko gostovanje, pa je bilo da što više kažete, za što manje vremena, jer ste znali da cenite svaku sekundu. Da li sam u pravu? Da. Da. Rasko, da li mislite da će Srpska napredna stranka osvojiti izbore sledeće godine? Borit ćemo se. Opozicija, neko kaže opozicija su zavetnici, srpski zavetnici, neko kaže, gospodin Šešelj kažete da je to Srpska radikalna stranka. Po vama, koja stranka je zapravo opozicija? Ja mislim da nešto neke ozbiljne opozicije nema. Možda Stranka slobode i pravde. Pa i oni svi koji se tu ujedine ili već koji su bojkotovali. Oni mogu da budu opozicija, ali oni moraju da imaju neki plan, nešto da predlože, da... Mislim, to nije tako jednostavno. Biće, naravno, to biće glasanje, ljudi će da izađu, mi ćemo se boriti, pa... Postoji plan, naravno, postoji sve, već godinama, koji ima smisla. Znači, ono što je suština je da postoje rezultati. Okej. Još malo pa se približavamo u kraju ove emisije. Želim nekoliko pitanja da vam postavim, izvinite ako budem vozala sa pitanjima. Vaši, eto, neki planovi u 2021. i 2022. koji su vezano za vaše usavršavanje? Možemo li mi, Jadranče, da imamo sad bilo kakve planove? Mislite, zbog ove korone, zbog ove bolesti. Možemo li imamo? Pa možemo da imamo želje. Da li vi imate neku neostvarnu želju u poslovnom smislu? Ne, naravno. Ne, u svakom smislu da, postoji. Pa da radimo, da snimamo, da se uradi... Sad su popularne serije, ali film, se vratimo malo i na film. Ovo je nešto što je vezano za neku... Popravlja se ova kinematografija srpska dosta. Da, audiovizualna umetnost. Jeste. To godinama nije ulagano u to, da li se slažete? Pa nije, da. Odjedanput su sad počeli filmovi obnavljanje naše istorije, jer deca su malo znaju o tome u školi. Ne uče baš sve. Jeste, mi smo pokrenuli, evo da kažem, Duško Premović i ja, odnosno ja sam na glavnom odboru u Požarevcu tada 2014. rekao da postoji mogućnost da mi, da u stvari ne zarađuje Srbije kao zemlja, ne inkasira određen broj, da kažem, sredstava miliona ili kako god, kao što rade Bugarska, Mađarska i tako dalje, da se daju prosto te neke subvencije, da privučemo strane producente i da to isto važi za domaće producente. Da li radili reklamu, da li radili seriju, da li radili film. Posle je urađen pravilnik i evo to funkcioniše već nekoliko godina, 4 godine. Ja mislim da je pravilnik negde 2016. I ono što govorim još i pre, to je da se iskoreni korupcija u kulturi i ljudi koji su vezani i za film i za sve što traje već mnogo, mnogo godina i da se bavimo nekim dobrim temama, a to je počelo. To je počelo upravo pre nekoliko godina i mi sad imamo već ozbiljne filmove, ozbiljne teme i bilo bi dobro uraditi film o životu Desanke Maksimović. To bi bilo jako lepo, odlična ideja. Uglavnom rade o kraljevima, što i nemam ništa protiv, ali odlična ideja za nju. Jeste. To je pesnikinje našeg detinjstva, koja je jednim delom bila izbačena iz udžbenika, ali se to popravilo. Da, valjda se popravilo. Dobro, to je nezamislivo da ona bude izbačena. Mislim, to potpuno nećemo ni da komentarišemo. Da li je neko čuo za tu ideju? Jeste. Filmski centar Srbije pre, recimo, hajde kažem, 2015. i 2016. je to odbio. Nisu čak ni prihvatili to. Ali za to postoje i institucija i bit će prilike da se o tome govori. Mada sam ja poslao jedno pismo vezano za to sve i tako dalje. Vratit ću se na ovo da je važno da odabir tema. Mi se vraćamo svoj istoriji i sad... Imamo spomenike, moramo da se bavimo i naši ljudi moraju da znaju ko su im bili preci. To je osnovno. Očuvanje jezika, to znači identiteta, pisma, ćirilice i da znamo ko smo. Gde god da živimo. A to jeste cilj i zadatak uprave.
za saradnju s dijasporom i Srbim u regionu. Evo, naziv emisije Profil je od uvek bio na ćirilici. Jeste. I želimo da se vrate naši ljudi, kvalitetni ljudi. Kvalitetni ljudi da se vrate u Srbiju. Kao glumac, da li imate neki omiljeni film? I omiljenog glumca ili glumicu? Pa imam, imam. Koji? Pa, filmova ima toliko, ali evo, mogu uvek govorim bilo jednom u Americi. Dobra pesma. Sergio Leone, a Ennio Morricone, koji je neki spoj koji je fantastičan. A od glumica ima zaista Grace Kelly, evo da kažem. Lepa žena. Prerasko da postoji nešto što vas, eto, nisam pitala, ovo emisije želite da mi kažete, kažete našim gledalcima. Poručite da se drže dok je ova pandemija. Pa da, mogu da poručim samo da ono o čemu govorim i svi pratimo to sad, hteli, ne hteli, počeli smo da se bavimo time i da znamo šta je, gde je dimer i ne znam, sve ovo što ide. Da samo da ljudi vode računa, da drže distancu ako to je moguće. Da nosimo maske, da prosto pratimo šta se govori i da se čuvamo, eto. I da pomažemo jedni drugima. Moram da vas pitam još jedno pitanje, to sam ostala dužna gledaocima. Kad sam, eto, spremala ovu emisiju, u svim intervjuima spominjete majku, brata, nikad oca niste spomenuli. Zašto? Jes, jes, nije da nisam, ne. On je u Parizu arhitekta i on se revakcinisao isto. Na koga ličite, na mamu ili na tatu? To ćete mi vi reći posle. Pokazat ću ti slike. Da. Hvala što ste bili srca, eto, gost emisije Profil i vidjet ćemo se nekom drugom prilikom. Hvala. Možda pred izbore. Hvala vama, da, da. Bože zdravlje. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Profil. Ostanite uz naš program. Doviđenja.